pričam sa njim i damo neki komplimenti, neka šala i tu svi sedi i onda neko baci kosku pa se ti nadovežeš i to je, ako to svaka nevjeta shvata kao neko muvanje, po meni to nije muvanje, ja to i napolju radim. Od sinoćne situacije kad je Andrijana rekla da sam ja nju muvao ili ne znam ja šta, od toga sam se skroz povukao, bukvalno nisu progovorili dve rečenice. Ja sam čula da si ti rekao da ti se po ponašanju najviše sviđa Andrijana, a sada konkretno rečeno da li ti se neka devojka ili recimo jedna od njih dve sviđa u tom smislu da bi želao da imaš nešto više sa njom ili ne? Sve de, po meni su sve devojke lepe na svoj način. Andrijanu, ne, nisam ti pitala da li su da, lepe, da, koje ti sviđa. Da, za Sanju i za Andrijanu sam pitala. Rekog da li bi sa jednom od njih dve, dakle, Sanjom ili Andrijanom imao nešto više od prijateljstva? Pa ode u kući stvarno gledam devojke kao drugarice, ni prema jednoj nisam osetio tako nešto. Što se tiče Andrijanovih ponašanja, ja sam rekao kad bih na primjer gledao devojku kao devojku za sebe, da imam to ponašanje da imam pored sebe, to bi bila Andrijana, meni se najviše sviđa njeno ponašanje generalno. Ali ona je jasno dala do znanja kako stoje stvari, niti sam ja nešto pokušavao u tom smeru, ne znam. Ja sam čuo gradio, nego ti nisi razumio što ne htjela, ne. Sanja je isto lepa devojka i Andrijana je lepa devojka, ali ovdje u kući sigurno ničega ne želi. Dobro, u redu, hvala ti puno.